Britva. Šta te briga, mama? Ako sam ja neuredan, nisi ti neuredan. A dokle ćeš tako? Pusti me. Ti imaš svoje slike, svoj klavir. Mene pusti. Došao si kući jutros. Pa što ne legneš kao čovjek da se odmoriš? Mrzi me da ležem. Upropastit ćeš se, Gidra, razbolećeš se. Ako nisam i neću. Pa? Nisi tako loš. Opet, ja sam tvoj sin uzor. Praviš se. Pa, mama, ne šta, mama, molim te, mamice. Ni da mi smeta. Nego džabe trošiš vreme, idi bolje sviraj klavir, to je jedino što znaš. Eto sad, opet, jel da? Otišao si kad si imao samo 6 godina, noću spavala, nisam, no sam na tebe mislila. Ti si moja prošlost, moja budućnost, moj san, moja java. Tvoje slike ljubila sam, tvoja pisma gutala sam, čekala sam te. No pa evo me! Bože, gledaj. Što je dosadno ovdje kod tebe? Sve nekako liči na neki italijanski muzej u kome visi neka slika neke bogorodice. Života, malo Majkoviću, života! Dosta s Rafaelom, dajte štuka, veselo, veselo! Ja ti ne znam za te tvoje klasičare. Pa šta je pisao taj tvoj Beethoven? Nemoj mi Beethoven. Tuž je zato što je bio ružan, nije mogao da se oženi onom. Ili je ktičavi Chopin. A ja sam ti za to, stepi, druge burgije. Bože. Ja hoću da srčem nežne oči snene, da im grize musne, da se igram njima, gledajući kako dan za danom vene, dok ja čerdam mladost. Srpinje i dima! Evo vidim šta je ovo. Položio pera doktorat. Ako i ne, kako. 20 godina gulio klupu, ako, bre. Sve to u doktore. Sad će sigurno biti neki sekretar. Ili će da ode u konzul. Jeli, mama, čuješ ovo, mama? Pa, čujem, nećeš ni ti bolje. Kamo sreće, neću ja ni to. E, valjda ću to da doživim, da vidim. Ej, to što kažeš.
dosta. Izvini. 7 godina učio sam prava po Parizu i Leipzigu. I šta sam naučio? Naučio sam samo za zakon svojine i to je sve i dobro za još neke zakone koji nisu za tebe. Kad bih ja tu nešto mogla. Kad bi tvoj otac drugačije... Šta kad bi mogla? Šta otac? A ja? A ti? Misliš li se izdržavati, misliš li živeti? Imam nameru, mamici, imam nameru. Pa kako? Kako? Kao da je život rat. Pa treba imati neki plan. Kako bude? U ovoj blagoslovenoj zemlji još niko nikad nije umro od gladi, pa valjda neću ni ja. A možemo na svoje pametno razgovarati? Sumnjam. Što? Bolje me pusti na miru. Inače ću da odem u drugu sobu da spavam. Ništa pametnije ne znaš reći. Kao što vidiš. Razbila si mi san. Bar da smo nešto pametno razgovarali. Pa ja sam htela, ali ti sa mnom razgovaraš kao da sam sobarica. Još gore, mama, još gore. Igra! Bar si se vaspitanju mogao naučiti za toliki novac koji je na tebe potrošen. Nikad ništa od tebe neće postati. Pre sam se bar nadala. Pa nadaj se i sad. Samo se ti nadaj, dobra hrišćanka. Ni smejavaj me! Ako tvoj otac sam... A, to ne! Razgovara. Nema ničeg goreg od toga, nego kad majka pred sinom ugovara oca. Nadala sam se, verovala sam da ćeš doći i izvući me iz blata. O Bože, kako sam verovala da ćeš postati veliki. Mogla? Zar je pre svega ovo časno? Ti si htela da ja budem neki apostol istine, jel tako? To si htela. Kako? Kad koračam tuđim nogama? Kad je sve što imam na sebi prljavo? Čiji ja novac trošim? Čiji? Njen novac trošim. I šta? Trebalo je o tom novcu svršiti školu i onda biti nešto što nije ona. Pa ta žena ima prava na mene. Ona svakog časa može da dođe i da kaže, ovo sam dala ja. Tvoj otac je zato prljav, ne ti. To je isto. Ja hoću da uživam. Može mi se. Ti uopšte ne razumeš moj položaj, a Boga mi ne razumeš ni svoj. Zašto biti obavezan toj ženi? Zašto? Ti si se 20 godina mirila s tim položajem. Punih 20 godina. Nisi tražila nikakva puta, nego smo išli zajedno, ruku pod ruku. Ja, ti, otac, Ruška. I šta sad, čekala si da ja dođem? Čekala. Zalud. Čekala sam. Ja nisam znala naći puta. Ja sam u ovoj kući stvar. Prestani s tim! Ona. Bar da nije u ovoj kući pod istim krovom. Sve jedno je to. Opet je došla da on piše parnicu. 3 puta dnevno dolazi da piše parnicu i to traje 20 godina. E, čuješ? Ide u stepenicu. Hoće li ovam? Ne znaš. Nikad nisam bio u kući kad dolazi posao. Uvek ide pravo u njegovu kancelariju. Eto vidiš. I to traje 20 godina. 20. A mi živimo dobro. Ja. Trošimo preko 1000 dinara mesečno. A otac, on ne radi ništa. Njegova advokatska tabla već je zarđala. Njegove advokatske knjige već su pojeli molci. Njegova kancelarija! Prošla je večnost, kako nije preuzeo ni jednu veću parnicu. Da je po njegovom, mi ne bismo imali hleb da jedemo. Da ti znaš kakve on izglede na karijeru imao, kakav je to bio pravnik. Da, verujem, ja sam mu sin. Pa ti si trebao da razduvaš ovu prašinu. On je njoj dužan. Dužan je preko 50.000 dinara. Pa ne može on, ali ti možeš. Ja još manje. Bože, dete, ovo me ubija. Ona je sad tamo kod njega. Ja nemam hrabrosti da uđem u sobu, da je uhvatim za vrat i udavim. Da kažem, ženo,
Upropastila si mi muža, ubila si ga, beži. Beži s moje kuće, ti si kao kuga. Zaraza, beži, beži, beži. Ne, nemam hrabrosti. Ja sam čekala. Čekala sam da ti dođeš. Gidra, oni su tamo. Uzmi revolver, ubij ga, Gidra, ubij ga! Mama! Izvini, molim te. Bože, izvini. Ti zaboravljaš da mi nemamo novca. Da, nemamo. A ja nemam moći. Nemaš, nemaš. Ja moram da živim onako kako sam počeo. Pa da, moraš. Pa naučio sam, mama. Izvini. Ja volim život. Volim ga u svim nijansama. Volim ga u muzici Beethovena, Puccinija. Volim ga u besnim trkama, u slikama Zulaginim. Volim ga, mama, više nego Epikurov učenik. Volim ga više no Spinoza. Volim ga, mama, Ničeovskom strašću ga volim. Ja hoću onaj ludi smeh po varijeteima, gde se pije vino iz očnih duplji, gde se čuje himna pohote. Ne veruj, mama, kada ti pričaju o velikim doživljajima. Za nas vrata Pariza su zatvorena. Kao gamen vučem se ulicama. Kao blato koje hoće da se prilepi na onaj vekovima osvešteni sjaj. Za to treba novca, mama. Novca. A ja ga nemam. Ona odlazi. Ko? Ona. Gospođa ovoga. Ah, da. Da, da. Već četvrti dan. Kako dođe, bude 5 minuta i ode. Pre svraćala kod mene na užinu, pa da. Mi smo prijateljice najbolje. Danas je... nema. Ljuta je. Odlazi žurno. Ne znam. Kad sam ja šta znala? Opet si neobučen. Znam. Zašto nisi još spavao? Udarilo sunce u prozore, pa nisam mogao da zaspim. Kad čovjek hoće da živi noću, onda treba da zna bar osnovna pravila takvog života. Osim toga, ovo je neuljudno. Ne očekuješ posetu? A ti si već imao klijenta? Da. I to čak ovde u vinogradu? Da. A ta gospođa, ti je redovan klijent? Da. Svaki advokat vodi tako po neku parnicu celog života. To mu je kao stalna plata. Da. Loše izgledaš. Oronuo si. Znam. To je zato što sam noćas došao do ocka. Vidim ja dobro. Pa lepo, ja sam mlad. To ne znači da možeš da radiš sve šta ti se hoće. Ja hoću da živim. Ti imaš najmanje prava za to da mi zameraš. Vodi računa o pristojnosti. Nismo sami. A, smetam li? Ne, ni najmanje. Ja njemu nemam šta da govorim, on zna sam. Misliš, on vidi sve? Da, možda. U svakom slučaju...
izgleda kao gnjila kruška. Ovako razdrljen u svakom slučaju izgledam kao gnjila kruška. Dobro, zašto ne ideš kod lekara? Kad čovjek ima 26 godina, ima neprekidnu glavobolju, ima bolove u cevanicama, on ne može da se bavi nikakvim umnim radom duže od jednog sata. Bio sam i rekli su mi da je to samo malo jača nervoze, ništa više. Pa čekaj, u pismima koje si pisao meni nije bilo rečeno. Ja sam to ocu pisao uzgred. Uostalom, ja sam kod lekara uvek išao po lumpu. E, a tad je čovjek najbolesniji. Dobro, o tome ćemo razgovarati kasnije. A možda kad ja ne budem ovde, ali to hoću da čujem. Razgovarat ćemo, mama, razgovarat ćemo. I vidjet ćeš da nije ništa. Malo više odmaranja, malo jahanja, plivanja. Idem konjem do Rakovice. Spavat ću posle ručka. Bolje spavaj sad. A posle ručka imamo jedan ozbiljan razgovor. Tiče se jedne sumnjive veze. Idre je bolestan. Da, bolestan je. Pa to je zato što je malo više izbrijan i zbog noćasnice. Kad bude legao na vreme, provedno 5 dana u zastopci u postelji, mala nervoza, od nje boluje sav vladi sveta, naročito mi Srbi. Uvek spremni na sanjarije i na apatiju. Marija, molim vas, ako neko dođe, recite da nismo tu. Bićemo ceo dan u Kijevu. Danas si neobičan. Pre svega imala sam čast s tobom razgovarati, udostojio si me. Daj, molim te, ne budi zajedljiva, ti ne, to umeš. Ne, mi smo razgovarali o sinu koji je možda bolestan i sad mi uvek govorimo o sinu kao što govorimo i o našoj kćerki. A ne, danas o nekom tako posebnom intimnošću. A o, ti si ozbiljan. A da neće možda da se vrati? Karta, druški. Samo pozdravi, ništa više. No, karte sam uvek dobijala i čitala, ali pisma koja sin piše tebi nikada. Na njih sigurno ima pravo ona. Na njih imam pravo samo ja. I ona, kao što ima pravo na sve u ovoj kući. Da. Da kada gospodin advokat ode u kupatilo, sasvim slučajno ode i ona. Možda sad nema pravo. Da, stvarno. Nema je u zadnje vreme da dođe na užinu, pa meni stvarno nedostaje. Prijateljice smo. Imao sam čast već nekoliko puta to da čujem. Moja nasušna potreba da to govorim kao i tvoja da čuješ. Da. Nema je. Gde li je? Ej, gde bi mogla biti? Nema je, da mi tako sa najnevinijim izrazom na licu priča o parnici koju vodite 20 godina, za koju znate samo vi, u sudovima nema reči o njoj. Nema je, da mi priča o beogradskim skandalima, grozeći se, nema je, pa gde li je, gde li je? Ja to znam. Ne krijte oči, gospodine advokatu. A desilo se ono što se dešava svakih 6-7 meseci. Posvađali ste se? Da. E, gospodin muž našao pribežište kod svoje žene tako jedno 15-ak dana. A možda da gospođu načini ljubomornom? Možda. Lepo. Sada smo prosjaci koje ti izdržavaš. Ja zarađujem. Ta tvoja zarada nama treba 5 puta toliko. Ja od nje uzimam samo na zajam. Vratit ću kad se okonča velika parnica. Nemoj samo o parnici da govoriš, vodiš je 20 godina. Još 20 godina, vodit ću je sve dok je ne dobijem. U pitanju su stotine hiljada. A
parnicu ću sigurno jednog dana odobiti, a onda će ona meni ostati dužna. Posvađali ste se! Da bi se ti morao opet pomiriti. Pa možeš ti bez nje? Ne, bez njenog novca. Nije tvoje da vodiš računa o mojim poslovima. Da li se ja raspitujem kako stoje tvoje stvari? Smešan si, povredio si me. Otrgao dece, ne? Jasno. Nisi hteo da ih ja vaspitavam. Sklonio si ih da ne vide tvoje skandale. Ja sam tebi dao punu slobodu. Zašto ti meni sada prebacuješ? Zato što nisi bio muž. Aj, molim te, ne vraćaj me u istoriju od koje me bilo sramota. Oh, vas je od nečega sramota. Jeste. Varaš. Celog života varaš. Ja nisam teo da te varam. Ja sam bio pun snova onda kada sam te uzeo. Ali možda si ti bila suviše fina za mene. Aha, podsmevaš se. Ne, ja se ne podsmevam, ja govorim istinu. Mi jednostavno nismo ljudi iste krvi. Ja u tebi nisam našao ženu. Našao sam prijatelja, možda druga. Da, to je malo. Dobro, to je moje prokletstvo, priznajem. Dok sam te ja volela... Molim te, molim te. Suviše smo zašli u godine da bismo vodili ovakvu vrstu razgovora. Da. Da. Opet damin gambit, a? Treći put. Ajde, igraj, igraj. Evo, evo, evo. O, dakle, to je sve istina. Imao si mnogo želja. To je prošlost. Ti nemaš prava biti ljubomorna na prošlost. O, tako ti govoriš o prošlim ljubavima. Ša kralju? A vidiš, ja bih tako rado trčala, skakala, pevala. Dođe li tebi neko tako, a? Mm. O, Gidro, zašto ti ne voliš da pevaš, a? Ja nemam 20 godina i nisam zaljubljen. Gidro, ja tako volim da budeš zaljubljen i da budeš pijan, jel znaš? Ja pevam samo kad sam pijan. Eto, vidiš, a ja volim da pijem. Daj mi cigaretu. Da pušiš? O, ja to volim. Eno, imaš na stolu. Ali ja hoću tvoje. Na, samo nisu ništa slađe. Gidra, voliš li ti valcer, a? Da li te podsjeća na jednu divnu noć? Prošla je ponoć, a mi u zagušljivoj sali. Sve miriše na dim i na namirisenu kosu. Na polju mesec. Noć blaga.
drveta se čežnjivo povijaju i sva priroda kao da se bude. Mi smo tada bili na verandi, jel da? Došlo mi je da poludim i odjednom zvuci one lude, lude, lude mazurke. Pa ti je znaš, jel da? Ja ne znam ni sama kako je to bilo. Ušli smo u salu, igrali smo, onda si me ti stisnuo usa se. Ja sam sva drhtala. Onda sam se opet našla u tvom naruči. Jel da? Eto vidiš mi, devojke, nemamo snage ni da viknemo. Sav je maler, trebalo je da vikneš. Ili da ti opalim šamar, a? Kad hoćeš da poljubiš malu, onda joj stegneš ruke. To bi bar trebalo da znaš. Ti mene ne voliš. Bože, kakav si bio pre. Da, pre si mi tako divne poklone kupovao sada. Evo znam, pre nedelju dana dobio si na Anjcu 300 dinara, a meni si kupio poklon od 30. Sramota. Pa šta ćeš, 10%? Ali ja ipak tebe volim. Lažeš, Gidra, mnogo lažeš. Ali ipak ja tebe volim baš takvog. Šta je to? 10%. Da? Dobro, Vuk. 300%, 300%, Vuk. Dođi, počite, Vuko. Dođi. Izvinite. Šta je? Pita milostivi gospodin da mu nisu nastalo ostalo nekako. Pa vidiš da ih nema. Oše, gde baš sada da nađe? O, ko da ona ne zna. A i ti si tu, ja? A da! Igrali smo šah. Šaha ste igrali, jel? Da. Šaha? Da. I ko je matiran? Ja, uvek ja. A to je valjda i normalno. Ti si muško. Da. Dobar dan, gospođo. A moja lepotica već tu. Da, mama, igrala sam šahe za gospodinom Gidrom. Gospodine Novakoviću, ja sam po celoj kući tražila akta. Akta koje ste mi jutros rekli da donesem. Biće da su u mojoj sobi. Idi potraži, molim. Izvoli, sedi. Kao što vidiš, došla sam. Da, vidim. Pa ti si još jutros našao za shodno reći da niko od svojih neće biti kod kuće. Izvini, molim te, bio sam nervozan. Ti si mislio o našem jutrošnjem razgovoru? Da. O tome razmišljam već 5 dana, od kako si mi predložila tu ludu kombinaciju. Ludu. Dobro, najzad svako ima pravo da misli šta hoće. I šta si smislio? Ništa. Ono što i pre,
Od tvoje kombinacije neće biti ništa. To znači da još nisi doneo odgovor? Ne, ja mislim da je to odgovor. A ja mislim da ti to sve shvataš vrlo neozbiljno. Dobro me poznaješ. Da. Čini mi se. I? Ti imaš reč. Ja mislim da posle 20-godišnjeg zajedničkog života, da je sada došlo vreme da se rastanemo, jeli? Valjda si osetio neku posebnu nežnost prema kući. A, možda i to, draga moja. Pa da, vi ste sada u godinama kada da, čovek... Da, kad čovek poželi da bude i otac. U pravu ste. Imate pravo, draga moja. Izvoli, sudi. Ja ne sudim, ja zahtevam. Tvoje je da pristaneš ili da odbiješ. Ja sam ti rekao da ne pristajem. Ja ne dam! Ne daš. Opireš se. Opirem se, to je još jedino što mogu da imam. Ti nemaš prava nad njim, ne možeš zapovedati. A ko ima prava, ti? Da, više nego ti. Ja imam prava, samo ja. Samo ja, draga moja. Otrgao si me od muža. Od časti. Od poštenja. Onda kada sam ja bila sasvim mlada, željna života, ti si došao da me vodiš kroz taj život, da mi ga zagorčavaš, da mi ga ulepšavaš, da mi sve ispuniš sobom. Ti si to htela, ti si htela besan život. Da, ja sam čekala na raskršću prvog koji će da naiđe, usiljen i koketan. Da, i da nisam došao ja, došao bi neko drugi, treći, čitava galerija ljudi, bacili bi se na tebe blatom, uzeli bi ti ceo život, možda i deo srca i otišli bi dalje. E, danas nećemo istorije, nećemo otvarati arhive. U svakom slučaju vi ste u deficitu. Znam. Tako je to kad čovjek želi da da ženi koju je voleo. Vi ste mene voleli? Ne, vi to niste znali, čudno. Upropastio sam karijeru, upropastio sam porodicu. A ja? Šta? Šta si ti imala da daš? Šta si imala da žrtvuješ muža? Pa ti si se judela zato da bi mogla da ga varaš. Časno ime, ni kao devojka ga nisi imala. Jer bi tada došao neko od tvog roda da me zaprosi, a ne bih čekala da pođem za izlapelog starca, ili tako? Reci, bila sam posrnula devojka, pa šta? Ja to ne krijem, čula sam 100 puta, mogu čuti još, hajde, reci. Ali, čudno je što ste vi takvoj ženi žrtvovali sve. Lepo, ti si meni žrtvovao sve, ali ja nisam tražila toliko. Tražila si. Ne. Tražila si celog ne. Mene i dobila si. I sada sam ja čovek koji zavisi od tvoje milosti. A što nisi radio? Zato što mi ti nisi dala. Pa tvoje bilo da se otrgneš. Ja nisam to mogao. Pa zašto? Pa ona ti je dala svu sreću, dragi moj. A sad hoćeš mlađu snagu. Hoćeš seta! Nešto si nervozan. I to ne za svoju kćerku, nego za sebe. Hoću! E, pa nećeš ga dobiti. Idi, idi ulicama, licitiraj. Traži zeta, nudi miras, radi što god hoćeš, ali njegovu krv nećeš piti. A šta je taj tvoj sin? Šta je propalica, propali student, smežura? A zašto da onda hoćeš? Eto i šćef! Lažeš! Što se tebe tiče? Zato što sam otac. Otac! Yes. I vi ćete mu naći ženu. Hoću. Umeli ste sebi naći. Hoću, njemu ću naći. U svakom slučaju ti znaš kako mi stojimo. Zna. Zvoni. Zvoni, nosi. Ajde, nosi. Hoćeš li još? Hoćeš li još? Hoćeš li moje meso? Ajde, zovi policiju. Ajde, ja sam ti dužan. Ajde, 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 molim se. To je jedino što ti ostaje. Ajde, neću, ajde, vići. Uzet ću svoju advokatsku zarđalu tablu. Stavit ću je oko vrata i izaći na ulicu, jer ja sam ipak, ako niste znali, čovek.
Deca su u bašti. Idi i blagoslovi ih. Nećeš. Tvrdiš pazar? Lepo. I? I šta? Zvaću Gidru i sve ću mu reći. Lepo. Zovi ga. I reci mu. Ideš? Da. Lepše je tako. Marija, mladi gospodin je u bašti. Zovite ga, molim vas. Čula sam. Prisluškivala sam. Rešio si? Da. Da. To je razlog zbog kojeg ona dolazi već četvrti dan i odlazi ljuta, da. Da, to je. Da, da, sada sam čula. Čula kako ta žena reč po reč kopa po moje utrobi. Rekao sam, bila čula sam. Bila me stid da uđem. Gospode Bože, ti si prema toj ženi slab, slab do poniženja. Dobro, jesi li ti zbog toga došla? Ne, ne, izvini, molim te, ne. Ja sam mati tog deteta. Da, i... Molim te za milost. Bežimo, čoveče, beži, beži iz ove kuće, beži. Kuda? Kuda da bežimo? Bilo kuda, radit ćemo. Ti možeš još zarađivati, ja ću raditi. Gidra, Gidra će sve učiniti za nas, pa beži, čoveče, ne misli. Ona će opet doći. Ma podaj joj sve! Daj, daj novac, nameštaj kuće, sve. U Beogradu se može živeti samo kad čovek hoće. Pa Gidra, Gidra će učiniti za nas sve, probit će se, uspeće. Gidra će mi izdržavati. Pa bolje on nego ona. Molim te, ne misli, ne misli. Doći će ponovo kao krila Azrajlova. Odneti te, čoveče, vrati se kući, molim te. Pa molim te, budi bar jednom čovek kad nisi umeo da budeš muž. Ženo, pusti me da mislim. Pa ne smeš. A smeš li mu reći, moja metresa traži da uzmeš njenu kćer za ženu? Moja metresa. On o tom odnosu ne zna ništa. A smešan si. Dobro, i da zna, on to ne sme pokazati da zna. On ne sme meni pokazati da zna, ja sam otac. Ne smeš! Dobro. Ne smem. Ništa, onda ćeš mu ti reći. Pa nekomu ipak to mora reći. Da ja... U redu, ja ću, jel? Mora imati poštovanja prema meni, ja sam otac. A, to je sva tvoja borba. Zar nisi malo čas rekao da ćeš biti svoj čovek? Zar nisi vikao? Vikao si! I šta sad hoćeš? Hoćeš da mu predložiš ono što ona hoće? Ne, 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 ja hoću njega samo da pitam. Samo da ga pitam, ništa drugo. Njegovo je da odluči. Neka bira. Dobro. Dobro. Aha, Gidra neće pristati. Ne, ne. Dobro, onda je dužan da mi pokaže drugi, bolji put. Pa pokazat će ti. On je čovek. O, da. Da. Koko! O, a vi mene čekate? A? A Marija mi je rekla da ste me zvali.
Pa eto ja malo navratio. Mama! Pa samo ne tako plašivo lice, mama! Ma ti ozbiljan! Aj, Gidra, molim te, sedi. Imam s tobom jedan vrlo važan razgovor. Kako da ti kažem, pa prema tome, jel? Pa prema tome, vi ste rešili da mi predložite ženitbu. Pa lepo, evo predajem se! Znam sve. Rekla mi gospođa Olga. Pa smo se poljubili. Naravno, ja sam nju poljubio u ruku, a ona mene u čelo. A onda smo zajedno poljubili Vuku i ništa! U stvari da. Pošto su svi naši prijatelji još uvek u Beogradu, mi smo im telefonirali da će biti veredba negde oko 17:30. Prema tome, mama, spremaj za goste! Gospodja Olga... Pa ti se, mama, ljutiš! A? Dobro... Pa zar mi nisi sama to htjela predložiti? Da, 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 ali samo predložiti, ništa drugo, samo predložiti. Šta ti hoćeš? Jesi biti normalan, ti... Pa... Hoćeš veredbu, zar nisi svoj čovek? Pa kad me niste do sad pitali... Ti si još mlad! Da, ali nisam tako mlad, da ne znam šta govorim. Ova glava više nije za školu. Učio sam ja i Niče ovu promenu vrednosti, i Kantov kategorički imperativ, i Dekartovu sumnju, i Grocijev ekonomski sistem, i Rusovljev moral batali. O, jadna mama! O, jadna mama, teško tebi! Pa ti nećeš videti svoga sina kako se šepori po Beogradu sa doktorskom diplomom, mama! I nećeš doživjeti da ljudi pričaju o krasnom tvome sinu. E pa šta ćeš, mu nismo svi za školu. Ma ti si učio, toliki novac na tebe potrošen, ti si postao... Manglup! Ma, nijednog trenutka nisi razmišljao od čega će živjeti. Pa zato sam rešio da se ženim, da uzmem miraz. Ne sa njom, Vukom! Što? Žensko je žensko! Pa zašto tražiti divlju guštu kad u svom rođenom dvorištu imaš pitomu guščicu, a? Pa ona me voli! Ona nije za tebe. Što? Pametna je, dobra je, bogata je, nije glupa. Biće to dobra žena, vrlo dobra žena. Uostalom ja je nisam zaslužen, ko sam ja? Pa naravno, da si nešto završio. Da, i ti da si nešto završila i da imaš doktorsku diplomu, bila bi Ellen Key i predavala bi na Sorboni. Ili recimo da je Arhimed možda imao tačku oslonca da je mogao da pokuže... Gidra, ti je nećeš uzeti. Stvar je svršena. Naredi da se spremi za goste. Ti je nećeš uzeti. Što? Ne možeš uzeti svoju rođenu sestru! Glupost. Tu svoju energiju mogla si da pokažeš pre 15-20 godina. Sve je uprljano, sve do posljednje stope. Ja hoću da budem srećan. Pa zaradi! Zaradi! Zaraditi! Najbolje! Najbolje! Zaraditi! Imati tek onda kad nisi sposoban za život, jel da? O, mama, ja nikad nisam sanjao o tome da stičem za potomstvo. Daj mi da živim sad dok sam mlad! Jer mladost mi ne možeš vratiti. E pa, kad gospođa sreća neće k meni, ja ću k njoj! Vi ste rod. Što? Pa šta? Ona potpuno liči na svoju mater. Liči čak i na onog matorog trgovca, muža svoje matere. Ja, iz te kuće. Što iz te kuće? Što? To je vrlo poštovana i bogata porodica. Uostalo, mama, ako hoćeš baš da znaš, Vuka je najlepša žena koju sam ja ikad imao u naručju. Jeste, mamice, nego šta? Njena pojava na svim balovima izazivala je senzaciju. Ona je žena, prava žena, ta njena mirisna, rastresita kosa, taj niz zuba koji traži da izgrize, da se oboji krvlju. Mama,
Ona ima najlepšu nogu koju sam ja ikad video u životu. Ko ješta, Gidra? Još i sad mi zvoni u ušima taj njen smeh, što draži i prezire. Ona je žena, žena savršenstvo. I sve što su čovek i priroda izmislili da krunišu, tu lepotu ona nosi u sebi. Nema ona prirodnosti ni ovoliko. Ja hoću lepo, ono što me opija. Pa nema dušu! I vidiš, mama, ti imaš dušu. Pa se moj otac usrećio. Džubre. Jel vidiš, mama? Evo, vidiš, mama! Svi mi imamo masu doživljaja, mama! E, ona će biti moj prvi pravi događaj, da, da. Svaki čovjek, bar jednom u životu, ispije najslađi gute. E, ona će biti moj nektar. Da, da, da. I sad je maler što neko sa takvom ženom živi kao sa ljubavnicom, a neko kao sa ženom. Da, ona će biti najlepša žena. Telegram. Iz Braga? Javlja Ruška za novac. Da vidim. Tata! Pa ti si zaboravio da je već 27. Pošalji odmah. Ljubi vas Ruška. Ja. 300 dinara. Eto vidiš, mama, jel vidiš? Stare u drvene staze. A svakog časa ti treba novac te žene. E pa lepo kad je bal, nek je bal. Tata! Dreši kesu, tata! Telegram! Telegram! Malo kasnije da sredi pitanje miraza s gospodinom Novakovićem, a buka vesela, vesela, vesela. Bože, što je vrućina. Gospodjo, hoćemo li malo u baštu? Vidjet ćemo ko će drumom sve doći, a neće doći mnogo, šta ćete, nisu svi u Beogradu, samo nekoliko kuća. Hoćemo li? Sve jedno mi je, umorna sam. A da, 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 ova vrućina. No, hajdemo, gospođo, imam tako mnogo da vam kažem. Hajdemo! Mama! Ne ti, ova druga mama. Imam nešto sa njom nasamo. Pardon? Aha, da, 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 da. No, šta to ima sa mnom? Sedite! Kaži mi slobodno ti. Polako, polako, polako. Ima vremena za sve. Vidite, ja sam bez jedne reči pristao. To znate. Da. I zato sam u kući imao malu borbu. Da. Da, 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 tvoj otac je mislio da naša kuća možda nije dovoljno dobra za tebe. Ne. Moj otac se bunio da ja uzmem svoju sestru. Šta znači sad to? Sve donde. Dok mi nije otvoreno rečeno da ste ljubavnica moga oca. Pazi, ti šta govoriš? Ja sam se pravio da ne znam. A ti si me znači zvao ovde da bi mi vređao? Ne. Ja sam vas zvao ovde da pre veredbe raspravimo pitanje novca. Eto ti, poze, prčite poze. Ma ne, čista logika. Ja sam vas zvao da vam kažem da vrlo dobro znam šta radim svojom ženitbom. Da li vas interesuje ovaj razgovor? Da. Veoma. Vidite, za mene će možda reći da sam mangup. Ali ja nisam pokvaren čovjek. Ceo svet zna da sam ja pošten. Ali vaša kći? Šta, moja kći? Ona nije kao ja. Gora je. Gora? Kako? Jer je vaša kći. Ja imam ime. Časno ime.
koga oca svi znaju kao sirotog poštenog advokata. Moje ime je Pošteno. Moja mati je uzor žene. A šta znači ovaj uvod? Je li to neka tajna, šta li? Po mom skromnom mišljenju ja treba da dam ime vašoj kćeri. Tvoja logika je nakazna i ako tako nastavi... Lako. Vama treba zet. Vama treba čast. I tog trenutka vi krećete u lov. Lože u pozorištu, koncertne dvorane, balovi, lutrije, svuda, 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 samo jedna misao. Zet, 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 zet! Da, da, u početku vi ćete tražiti u imućnim porodicama mlađe, lepše, zgodnije, ali kasnije tražit ćete ga na svakom uglu, po oglasima će ga... O, gde ga sve nećete tražiti? Samo jedna misa je u vašoj glavi. Vama treba čovek koji će na svoja leđa da stavi sve grehe, prošle, buduće i sadašnje, i vas, i mademoazel Ristić, i koji će biti slepi klub za ceo svet. Da, i tog momenta na scenu stupam ja. Ja ću biti taj čovek, a vaš zet! Dakle, prema tome da pređemo na stvar, šta vi meni nudite u miraz? Šta? Te stvari ja ću raspravljati s tvojim ocem. Pa vi ćete njemu vratiti neisplaćene menice i vi ćete biti kvit. Ali ja, šta ja dobijam? Biti sin čoveka koji nije dužan. Oho, jaka vajda! Ja ću tebi dati 400 dinara mesečno. 400 dinara mesečno? Za mene i za vašo luksuznog čer? Za pametnog čoveka to bi bilo dovoljno, jer ko će tebi dati pola toga? Šta si ti? Propalica? Nesvršeni advokat? Propalica? Da, da, ali čovek na koga se polažu velike nade, zapamtite to. Blago tebi, divota. Gidra, de profundis dei. Onoga momenta kad ja uzmem vašu ćer za ženu, ja dobijam novo zanimanje, ja bivam vaš zet. Da, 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 to je neka vrsta glavnog i odgovornog urednika za sve vaše krivice. I kad prodam svoje parče poštenog imena, moja skromna bolta ostaje prazna. Na kraju sve će biti tvoje. Na kraju? Vaš muž nije mrtav, a vi imate priliku da upropastite dobar deo imanja. Ali priznaćete, kad neko proda svoju slobodu, to je glupost. Ja hoću novca, mnogo novca. Jer vi tu nešto dobijate, jel te? Vašak čiji muž, ali prevedeno na naš jezik, dobija slobodu. A i vi, pa valjda i vi, majku mu, nešto dobijate. Šta ja? Pa dobijate, na primjer, priliku da češće viđate moga oca. Ozbiljno. Već vam je dosadio. O, matori! Prestani s tim! Ali vi ste još tako mladi, draga mamica. Dete, večito dete. Vi vrlo dobro znate šta znači biti mlad. Jer kad se neko nosi tako kao vi, kad neko miriše tako kao vi, kad mu sa grudi bije takav miris, kad neko ima tako lepe, bele nokte, šta će ti to? Šta ti si poludeo? Šta će tebi to? Jeste, draga mamice. Kad neko ima tako divnu, lepu, nežnu ručicu, koja je sposobna da muči i da vlada. Gledajući vas, ja vidim vašu kćer. Vi vrlo dobro znate šta dobijate mojom ženitbom. Ti to vrlo dobro znaš. Šta?
Samo, ja neću biti kao moj otac. Ja ću biti pametniji. Kako? To mi je bilo potrebno da znam. Zato sam ti zvao. Polako, čuće nas neko. Samo znaj, ja sam sad gospodar. Stani! Ja sam bila luda, stani! Ja nisam! Mama, pa ti došla pre mene, a? Da, imala sam tu nekako. Mama, gde je Gidra? Gde je on? Mama, znaš, otkako smo se verili, ja stala trčim za njim. Pa pre, naravno, nisam zmela. A gde je ona? Pa, otišao je. Gde? Tamo, ne, tamo. Mama, oprosti, molim te što te ostavljam samom, ali moram da ga nađem, mama, moram. Već si došla. Nisi mogla da dočekaš. Ne. E pa pristao je. Imaćeš ga. Molim te, danas bez grubosti, molim te. Pristao je. Bez jedne reči. Nije pristao na to što ti misliš. O, pristao je i na to. Ljubomoran si na sopstvenog sina. Ti hoćeš njegovu krv? Lepo, hoću. Jel možeš ti da me sprečiš? Ne možeš. Slabotinjo. On je slabotinja zato što je pristao. Ali ako je pristao na brak s tvojom čerkom, nije pristao na brak s tobom. Ne tražim to. Tražiš, ali toga neće biti ništa. Staću pred njega i reći ću mu, vidiš li ovu ženu? Ja sam njoj davao krv, ona meni novac. Danas ja imam upola manje krvi, a ona dvostruko više novca. Čuvaj se, prodaje krvi, ona je strašno jeftina. Ti si zaista uveren da sam ti ja upropastila karijeru? Apsolutno uveren. E pa lepo, sada ti vraćam. Dajem ti sinu koji ne vredi ništa. Dajem ogromnu sumu novca, lepo, račun je čist. Aha, tvoj novac ga je ubio, sada tvoj novac treba i da ga sahranim. Molim te, bez patetike. Danas ćeš potpisati ugovor s mojim mužem, naravno. A onda... Onda će sve biti kao ranije. A, ne. Nikad ja više neću doći u tvoju sobu. Ili, ako dođem, doći ću samo kao otac. Možete vi, dragi moj, biti i deda, pa ipak ljubavnik. Kako si bezobrazna. Kockali smo se ti i ja, kockali ti. Prokockao život s davom herc. Da, vidim, u tebi ima još uvek duha, ali se osjeća da si provincijalka koju može da ima kogod hoće. Igrali smo se i ja sam se opekla. Da, a sada je na redu moj sin, jel da? Hoću da ga usrećim kao što tvoju kćer, hoću vas pitati. Nemoj, je li tolike žrtve samo zato što mene voli? Da. Lažeš! Da sam ti bila žena, ne bih te mogla voliti toliko. Brak je grobnica ljubavi, što rekla... Gospodin Lafayette, u onoj knjizi koji si mi ti dao. Doći ćeš ti u moju sobu. Neću. Da, neću. Voliš me. Nikad. Ja sam hteo da dođem. Hteo sam da dođem, ali neki ludi strah je ušao u mene. Nisam smeo. Prišao sam vratima, ona su bila zaključana i tada mi se učinilo da vidim njega, mog sina. Utvar. Čeka. Utvare. Da se pojaviš u lakoj. Beloj haljini iz kupatila, sva topla i mirišljava. Čeka da ispije poslednje draži jedne lepe žene. Jesen.
Jesi li zadrhtala? Jesi li zadrhtala kada si osjetila njegove mlade ruke pune? Govoriš kao da je to bilo! Pune energije i života. Jesi li vidjela oči? Jesi li vidjela oči? One moje oči! Jesi li zadrhtala? Jesi li poludeo? Jesi li te ugleti među vas i da vas ovim pesnicama? Ti si poludeo! Taj susret sa rođenim sinom, mene je bilo sramota, ja sam pobegao. Da li ću ja moći opet da ga sretnem kad bude izlazio iz tvoje ložnice? Ti si lud! Sav ispijen s modricama ispod očiju, s ugrišcima tvojih zuba. Pusti me! Njegove usta će biti pune tvojih poljubaca, one će goreti! Pusti me! Ja ne dam! Ne dam, ja ću nožem ću vas razdvojiti. Ja ne mogu više da gledam kako čitave generacije propadaju u moje kuće. A šta ti hoćeš još? Šta hoćeš? Hoćeš li ti možda i muža moje čerke, jeli? A ta tvoja kći? Šta moja kći? U njoj ima mnogo više te pogane krvi nego moje! Jesi li poludeo? Šta ti je? Pardon, gospodin Novaković mi baš sad nešto objašnjava u vezi jedne moje parnice. Nemojte, molim vas, nemojte. Vuka je tamo sama. Najviše tvojih, advokat Jovanović, blagajnik Nastasijević. Vidiš da je sve kasno. Gosti dolaze. Likuj. A vi, gospođo, nećete tamo. Tako sam srećna što sve lepo ide. A vi? I mi. Pa, najzad da se i to završi. To je tako prirodno, deca su gotovo rasla zajedno. Da, prirodno. Oh, ne možete zamisliti kako se moj muž iznenadio. On je, pa mi smo uvijek smatrali da ćemo dobiti lepu priliku za Vuku, ali ovakvu priliku ne. A šta je vama, gospođo? Nešto ste neraspoloženi, ja vidim, i vaš muž. Šta je, ne radujete se? Ostavljate to samo meni? Radujem se. Bože, kako vreme prolazi. Da, to kao... Znate, kao da je bilo juče ono, on došao iz škole, pa plače, dobio dvojku. Kako sam se ja zauzela, trčala sam da mu nađem profesora. Pa da, to je prirodno, jer ja sam ga volela kao da mi je dete. Da. A moja Vuka, nije red da vam ja to pričam, ali Vuka ludi, noćima ne spava. Tek me probudi pa mi kaže, mama, volim ga, ti me moraš dati za njega, iako su oni siromašni, iako njegov otac važi za običnog advokata, ali volim ga, daj mi. I ona je tako htjela, najzad nek joj bude, nek joj bude. Mama, gde je Gidra? Nisi ga našla, nije s tobom. Da, bio je sa mnom, ali je otišao. Što ne dođe? To su vam, Verenice, ni minut bez njega. Ne mogu se tamo ja sama razgovarati sa stranim ljudima. Šta je ovaj... Tražimo Gidru, znate, Gidru. Gidru? Da, Gidru. Šta će vam Gidra? Nađite ga već jednom otkad je otišao. A pa da, gospodin, sada sigurno negde spava. Samo vi, idite vi. Ajde, mama, molim. A gde je sad? Ne znam. Da, zvaću... Mariju. Da, Mariju ću zvati. Ona zna gde mu je odnela cipele. Normalno, tako je to kad... Neko lumpuje celu noć, onda jel, mora preko dana da spava. Znate šta, ovo stvarno nema smisla. Tamo ja dočekujem gost. Marija, vi znate gde ste mladom gospodinu odneli cipele? Mladi gospodin nije kod kuće. Molim? Nije kod kuće. Otišao je čim se rastao s gospodicom. Kako? Pa gde, zašto? Ne znam. I dao mi ovo pismo i kazao mi da ga dam. Kada ga budete tražili. Pismo? Da. Aha. Je li to sve? Da, to je sve. Dobro, možete, idite. Ludost. Čista ludost.
Kaže, ja sam falsifikovao menicu, ti treba samo da priznaš potpis. Gospođa Olga mi nije dala novac, ja ću falsifikovati još jednu. Ovo je strašno. Mama! Mama! To je šala! Ja hoću da vičem! Ja hoću da vičem! Mama! Kuka! Kuka Čeda, došao kum, hajde! Mama, ja sam osramoćena. Gidra je pobjegao. Kako su to sa Hirovi? Kako su to šale, gospodine Novakoviću? Ne znam ništa, ne znam. Čitaj, otišao, pobjegao. Čitaj pismo! Kako su to šale? E? Jel vidiš, mama? Jel vidiš kako je to srce, a? Jel vidiš? Ni novaca nema! A samo meni, meni u inat! A naravno, kad sam ja budala, budala. I on ima obraza. Vraćam se za 5 dana, podložite veritbu. I on ima obraza. Jel vidiš? Znaš li ti, mama, šta je on meni danas rekao? Gospodine Novakoviću! Mama, znaš li ti šta je on meni rekao? Rekao mi je da on mene uzima iz milosti! Da sam ja obično vidim prema njemu! Da on može dobiti 100 puta bolju priliku nego što sam ja! Da on zna za moju istoriju sa jednim oficirom! Da sam ja imala dete! I da ću ja biti 100 puta gora od tebe! Da ću biti švačija! Šta će reći moj muž na sve ovo? Šta će reći moj muž? Nećeš biti njegova! Ja ne dam! Neće mene više niko vući za nos! Idem tamo, reći ću da od veritbe nema ništa! Znam ja dobro čije je ovo maslo, ko je sve to zamesio, ali skupo će vas koštati. Vi ćete mi platiti! Vi, gospodine, danas pri potpisivanju ugovora trebalo je da vam vratim sve papire, sve tapije po kojima se vidi da ste mi dužni. Dužni ste mi 50.000 dinara, gospodine, dužni ste mi. Naša parnica. Parnicu vodite za sebe, meni vratite pare! 50.000 dinara! Inače se selite iz ove vile, iz kuće u gradu. Sve će biti moje, jer je moje! Moje! Pare mi vratite! Za pare! Kupit ću ja novog sveta! Ubiću se! Jelena, ubiću šta sad da radimo? Ništa! Ne! Idem ja tamo zadržati se na čaju, izmislit ću nešto! Ne, zbog vas! Zbog sebe! A vi! Pravite lažni novac ili se selite! Kakav lažni novac? Gluposti, vi pričate gluposti! To je šala, ovo... se ponižavate, gospodine advokatu. Žao vam je fotelja koje niste platili. Platio sam. Platio sam svojom reputacijom. Platio sam svojom karijerom. Platio sam svojom krvlju. Da čekaš? Čuo si? One su tamo u svojoj sobi. Časte svoje goste. Pošao sam na drumom. I odjednom sam ostao sasvim sam. Hteo sam da se oslobodim svega. Da pobegnem. Da ostavim čak i tebe. Hteo sam da se preporodim. Kao da to biva za jedan trenutak. Hteo sam da budem dobar čovek, dobar sin, dobar član ovog društva. I veruj mi, mama, video sam da nisam baš tako rđav.
kao što ti misliš. Pred očima mi je bilo sve svetlo, veliko, lepo. Ajde tamo, u novi svet. Ono tamo vidi se brašnjavi Beograd. Ta velika palanka gde su nas sirove seljačke nerve nasađena čudovišta degenerisanih lutaka. Ajde, tamo, u novi svet! Ili ne? Ovamo su oni drugi ljudi. Oni! I znaš, mama, da ja nikada nisam plakao u životu. Ali sad mi je došlo da plačem kao malo dete. Ja sam hteo da budem nešto. Hteo sam da budem čovek. Ali ne umem. Ne umem, mama. Ja još u sebi imam malo duše. Ciničan si, ja treba da budeš iskren. Jeftine duše vaspitavale su me da se smejem iskrenosti. Da budem jeftin čovek. Poznavala sam ljude koji su izgubili dušu, ali su telo bar zasitili, a ti? Duše nemaš, a telo ti je željno svega. Vratio si se jer je ona žensko. Mama! Lepo žensko, a ti si slab. Željan život. Morao sam. Ja sam sebičan. Ja neću biti poslednji čovek koji ne ume zaraditi. Ne umem, ne umem! Ja sam stvoren od loše legure. Izliven sam u lošem kalupu. Ko pokuša to da popravi, grdno se vara. Pre će se skov raspasti nego što će se popraviti. U morju greha ovog grešniče toni. To reče onaj veseli pesnik. Znate šta, gospođo, da vam kažem još samo... Gidra! Gidra! Žala, sve je bilo žala! I reče Hristos, svrši se. Kakve su ovo šale! Kad mi budeš zet, nećeš moći da... Toga! Neće biti ništa! Kako? Ajde, zovi policiju, idi, časti svoje goste. Kirajđija ti nije platio kiriju. Gospodine Novakoviću, program za ovaj koncert napisan je pre 20 godina. Dosta! Pardon, što si se vratio? A ja sam ti sin? O! Ajde, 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 pusti gestove. Pa zašto je Bog stvorio budale? Šta je, šta je? Ja se cenkate! Biće ugovor kako vi hoćete. Svoji smo, šta ću? Kad sam dobra! I reče Bog, neka bude svetlost. I vi svetlost.